U čemu je razlika između rasuđivanja i mudrovanja? Znate, vrlo često se srećemo, je li tako, sa ljudima koji mudruju. Imamo tu priču gde ljudi od mudrovanja prave industriju, prave profit, prave, znate, to su te priče o tim nekim, je li tako, analizama, nekakvim stvarima kojima se mnogi ljudi bave. U stvari je to ono što Schopenhauer naziva mudrovanjem. On to naziva u jednom prevodu mudričenjem ili mudrovanjem. On kaže mudrovanje, to je u stvari baratanje apstraktnim pojmovima bez intuicije. To je kao kad recimo pokušavate da nešto dokažete statistikom. Znate, statistika je jedna od najvrljivijih metoda dokazivanja bilo čega, jer statistički možete dokažete bilo šta. Samo izaberete odgovarajuću statistiku i dokažete šta god vi hoćete. Slično tome, dokazivanje je zasnovano na nekakvim izolovanim značenjima. Znate, poremetite, promenite značenje pojedinih pojmova i onda iz tih pojmova izvodite logičke zaključke koji govore šta god vi hoćete. I onda se ljudi zaprepaste i kažu, jao, što su ovi pametni, jao, kako je, ovo su ove fenomenalne. U stvari, vi u stvari manipulišete, vi mudrujete. Ne postoji saznanje, kaže Arthur Schopenhauer, koje nije zasnovano na intuiciji. Intuicija hrani naše saznanje, a ono što je važno i ono što predstavlja mudrost i što predstavlja zrelost, nije mudrovanje, nego rasuđivanje. Ne zaključivanje na osnovu apstraktnih pojmova, nego rasuđivanje. A šta je rasuđivanje? Pa evo da pročitam šta Schopenhauer o tome kaže, pa ću posle nešto reći više o tome. On kaže, moć rasuđivanja u užem smislu se manifestuje tek onda kada intuitivno saznato, dakle stvarno iskustvo, valja preneti u jasno, apstraktno saznanje, subsumirati ga u tačno odgovarajuće pojmove i tako ga pretvoriti u reflektovano znanje. Otud moć suđenja ima zadatak da postavi čvrste temelje svih nauka, koji se uvek sastoje od neposredno saznatog, od kojeg se dalje u izvođenju ne može ići. U tim fundamentalnim sudovima se nalaze teškoće sa kojima se nauka bori, a ne u zaključcima koji iz njih proističu. Zaključivanje je lako, teško je suđenje. Krivi zaključci su retka stvar, jer lako ih razobličite logičkom analizom. Krivi sudovi su stalno na dnevnom redu. Pazite koliko je ovo ključno. Moć rasuđivanja ima isto toliko odlučujuću ulogu i u praktičnom životu, jer pri svim bitnim pitanjima i rešenjima moramo da rasuđujemo. Pa je i sudijska presuda uglavnom njeno delo. Evo šta je suđenje. Slična sočivu koje skuplja u usku žižu sunčeve zrake, mora intelekt pri njenoj delatnosti tako usko da spoji sva data, sve podatke koje o nečemu poseduje, da ih jednim pogledom obuhvati i onda razmišljanjem učini sebi rezultat jasnim. Osim toga, velika teškoća rasuđivanja najčešće počiva na činjenici da mi treba da idemo od posledice na uzrok, a taj put je uvek nesiguran. Dakle, rasuđivanje nije mudrovanje i nije izvođenje zaključaka iz pojmova koje smo prethodno prilagodili po značenju. Obično tako što kažemo, ljudi misle da to znači to, u stvari znači ovo, pa onda iz toga sledi što god mi želimo. Rasuđivanje podrazumeva da steknete uvid u neko stanje stvari, nekakvo iskustvo, i da onda naporom svoje misli transformišete tu svest o neposrednom stanju stvari u zaključak. I on zato kaže, sudska presuda je primer toga. Znači, sudija mora da bude neko ko je sposoban da koristeći svoje životno iskustvo, saznanje činjenica i napor svesti analitičkih svojih kapaciteta zaključi nešto, ali na način rasuđivanja, ne na način postavljanja pojmova jednih u odnosu na druge. Tako da, upravo zato sudija mora da bude pametan čovjek, ne može da bude ograničen ili neobrazan. Dakle, rasuđivanje. Imate termin u hrišćanskom predanju koji glasi u našem prevodu rasudnost. Rasudljivost ponekad se prevodi. A to je ta sposobnost da se trezveno
percipira i interpretira život. Tako da je mudrovanje nešto što je postalo industrija. Mi danas kad vidimo to, znate, nauka je dokazala, to su u velikom broju slučajeva mudrovanja. A rasuđivanje ljudi prepoznaju po njegovoj životnosti, po njegovom zdravom pristupu stvarnosti i po tome da ono ne negira neposredno iskustvo i ima veze sa neposrednim iskustvom onoga koji rasuđuje. Jer ne može pravilno rasuđivati čovjek koji nema optimalno iskustvo života, koji nema optimalno iskustvo, optimalan kontakt i izloženost onome što Schopenhauer naziva intuicija, to je prepoznavanje života, prepoznavanje, jel tako, iskustva, ako hoćete, iskustva patnje, lišavanja, iskustva tih dominantnih tema o kojima se mi bavimo u psihoterapiji, a koje su po Schopenhaueru i dominantan ton svačijeg života. Dakle, rasuđivanje se razlikuje od pukog mudrovanja po tome što onaj koji rasuđuje vam deluje kao živ čovjek i deluje vam kao neko ko može da poveže svoje iskustvo sa vašim iskustvom i ko vam deluje kao zabrinut za vas, kao zainteresovan za vas, kao neko ko je sposoban da naporom svesti transformiše to intuitivno znanje u nekakav sud koji će biti, koji će biti koristan. Za razliku od nekog ko sedi zavaljen i razmišlja o stvarima na način koji nikome u suštini ne pomaže.